Šta kažu komši? To je bio mrak odmah na ulazu, a svetiljka je bila tu na ovoj metalnoj banderi. Sad upaljeno ono svetlo tamo na onoj kući, pa se bolje vidi. Inače, tu je mrkli mrak. Preneću ja ovo Bojanu Ivkoviću. Nadam se da će da se uradi nešto. Evo i ovde su sve bele svetiljke. Ovde svuda na malom mostu su bele svetiljke. Odnosno promenjen. Evo tako. Dobro, sve se lepo vidi. Kažu da je bilo loše. A, ovo su sve promenjene.